Gospodine Vasiću, na osnovu zakona o održavanju stambenih zgrada i na osnovu onoga poziva koje je lokalna samouprava objavila da se zajedničkim snagama obnavlja fasada, evo primjera upravo ovdje u ulici Vojvode Stepića. Tako je, ja želim da izrazim zadovoljstvo da smo mi konačno posle nekog dužeg vremena pripreme i raspisivanja javnog konkursa i poziva za Skupštine stanara da se javi na taj konkurs, došli do faze da možemo da vidimo kako se radovi realizuju i to je prva zgrada u Pirotu gde će se obnoviti fasada zajedničkim sredstvima, sredstvima lokalne samouprave i sredstvima stanara te zgrade. Mi smo u Fondu za energetsku efikasnost planirali u 2018. godini negde oko 15 miliona dinara. Naše učešće, učešće lokalne samouprave u ovoj fasadi, odnosno obnovi ove fasade će biti negde više od milion dinara. Još značajnije ih radovi očekujemo u ulici Kneza Miloša 2 i 2A. Evo upravo sam sada razgovarao sa izvođačem radovija koji je dobio posao na tenderu. Verovatno će se ti radovi odložiti zbog ulaska u kraj godine za sledeću godinu, ali za nas je bitno da zaključimo ugovor. Tu smo izdvojili negde oko 11,5 miliona dinara. A naravno ostatak radova, negde ukupno 13,5 koliko se sećam su ugovoreni radovi i bit će ugovoreni, je takođe učešće stanara. Na ovaj način radimo dve veoma bitne stvari. Najpre ono što je dobro za ljude koji žive u tim zgradama, poboljšavamo energetsku efikasnost, s obzirom da se stavlja termoizolacioni materijal na fasadu zgrade, produžavamo vek zgrade, za nas je takođe veoma bitno što ćemo trošiti manje energije za zagrevanje i za hlađenje, a druga takođe važna stvar za sve građane Pirota je što ćemo dobiti lepši grad. Dakle, fasade koje su loše, koje su oronule, o kojima dugo vremena, dugo godina niko nije vodio računa, će postati lepše i na taj način ćemo ulepšati i naš grad. Rekao sam da nam je ostalo negde oko 1,5 miliona dinara sredstava i takođe na javnom pozivu su pozvane zgrade da učestvuju u apliciranju za izradu projektne dokumentacije. Javilo se negde desetak zgrada, ja mislim da ćemo od ovih para imati novac da izradimo 7 do 8 novih dokumentacija, dakle novu projektnu dokumentaciju za 7 do 8 novih fasada. Tako da ćemo na konkursu sledeće godine, ja se nadam, imati veću konkurenciju, pozivam ljude da to shvate krajnje ozbiljno, vidi se na kraju krajeva da se stvar realizuje, da se dogovore međusobno, da izdvoje sredstva i da iskoriste ono što grad pruža, to je sufinansiranje. Dakle, da nam grad bude lepši, ali da oni žive u mnogo boljim i prijatnijim uslovima. Vrlo brzo ćemo, ja mislim, potpisati ugovor za izradu projektne dokumentacije za te nove zgrade i očekuje nas, dakle, budžetski fond za 2019. koji će verovatno iznositi sigurno bar 15 miliona dinara isti kao i ovaj godine.